Pa mi smo malte ne spremni za olimpijadu školske 2020. U toku 2019. ćemo još nabaviti rekvizite za sva sportska takmičenja koje nedostaju, mada kažem da smo već spremni. Ono što nama nedostaje jeste atletski stadion i to nećemo biti u mogućnosti verovatno da ostvarimo za 2020. godinu. To takmičenje će se verovatno održati u Nišu, ali sva ostala takmičenja će biti u Pirotu, mada je moj predlog da se nešto malo distribuira i ka susednim opštinama Beloj Palanci, Dimitrovgradu i Babušnici. Da živi ceo okrug. Tako je, tako je. Imaćemo još razgovore sa vojskom oko smeštenih kapaciteta, ali to ja mislim očekujem u drugoj polovini 2019. da se sve finiše. Kada razgovaramo o drugim oblastima, onda na neki način objašnjamo i karakterišemo sve ono što se događa kada je u pitanju sport, sve se to vidi takođe na delu. Apsolutno, pa mislim da pirotski sportisti svake nedelje imaju brojne nastupe što u Pirotu, što na strani, u raznim takmičenjama, raznim selekcijama i jednostavno mi pokušavamo kao grad, mada su zahtevi sporta sve veći i veći, da omogućimo svim timovima koji se takmiče u bilo kojoj ligi, u bilo kom takmičenju, da imaju sredstva i da onako reprezentativno i dostojno prezentuju naš grad. To ulaganje u sport, vaš kvalitetan sport, na neki način je vodilja i ovoj deci da se uključuju u sport, tako da ja bih rekao da je to dvostruka pobjeda. I novac za kvalitetni sport, za objekte, ali i da deca počnu da se bave sportom. Da, pa ja dok sam delio ove medalje, obično pitam decu da li se bave nekim sportom. Bukvalno svi koji pobeđuju se bave nekim sportom, što je dokaz da su ona fizička spremnija nego deca koja se ne bave nekim sportom. To nam je motiv da deca uključujemo u sport, to je motiv zašto organizujemo i zimsku školu sportova, da se deca približe sportu, da nauče neki sport, da zavole neki sport, pa neka i menjaju. Neka danas i treniraju jedan sport, sutra drugi, ali postoji određeni broj dece koji konstantno treniraju jedan sport i napreduju, a druga neka zdravo odrastaju, to je nama cilj. Vratit ću se na kraju onome što ste rekli da svi ovde pobeđuju. Ja vam čestitam, Pirot je još jednom pobedio ovde na Keju. Jeste, hvala vama i zaista svi koji su izašli da bodre decu, bake, deke, mame, tate, drugari, svi smo zajedno ovde pobedili.